Film Oluja snimljen je po istinitim događajima. Ovo je prvi projekat srpske kinematografije o stradanju Srba u Hrvatskoj i pogromu 1995. godine. Film kroz potresne i emotivne životne sudbine glavnih junaka govori o događajima koji su prethodili hrvatskoj vojnoj akciji, pri kojoj je od savekovnih ognjišta izbeglo oko 250.000 ljudi. Juče su predstavnici Sedme sile videli i prvi trejler filma Oluja, a premijeru u bioskopima očekuje se na jesen. S kakvim izazovima su se susretali tokom snimanja filma, pitamo producenta Vladana Anđelkovića. Dobar dan. Dobar dan. Je li bilo izazova? Pa izazova je bilo svakako. Svakako je bilo izazova. Ovo je, da kažem, jedan proces koji je trajao. Koliko dugo od ideje do sada? Od ideje proteklo neke tri godine. Recimo tri godine. Mi smo ušli u snimanje u julu prošle godine. Znači nekih dve godine smo radili otprilike intenzivne predpripreme i onda pripreme neposredno pred snimanje. Mi smo zaista obišli, kako da kažem, dosta nekog terena gde se ta kolona zaista kretala, da vidimo kako izgledala ta geografija, da bi što verodostojnije to snimili. Naši lokacije koje tome odgovaraju, saslušali veliki broj svedoka, čuli mnoštvo priča, završili, da kažem, scenarističku građu i ušli u snimanje pre godinu dana. Tako da bilo je dosta izazovno. Najizazovnije u stvari u tom pripremu je bilo slušati priče tih ljudi koji su zaista dosta teške, ali to je naš posao. Prvo je bilo to priprema, pa je onda završen scenariju. Da, naravno. Mislim, to je neki proces pred pisanje scenarija, da se stvori određena doza, kako da kažem, saznanja o događajima, najdirektnije moguće kako su se desili, da se što bolje scenaristi upoznaju sa čitavom atmosferom koja je vladala te 95. godine u Ukrajini, da bi onda postepeno se ušlo u pisanje scenarija, na kraju to prođe jedna, druga, treća ruka, finalna ruka i tako dalje, usvaja se i onda se snimi. A u kojoj fazi sada film? Film je završen. Snimljen. Film je završen, snimljen je. Mi smo sada u fazi montaže, mi smo radili paralelno montažu za vreme celog procesa snimanja, tako da otprilike imamo neki okvir kako to izgleda i jako smo zadovoljni kako izgleda. Sad se to kompresuje naravno sa nekih tri nešto sata na nešto što je neki bioskopski format koji će biti sigurno nešto preko dva sata, ali ne želimo ni da preteramo iz distributerskih razloga, prikazivanje i tako dalje. Ali tako da mislim da ćemo mi montažu završiti za nekih mjesec dana, uključujući kolor korekciju, CGI i sve ostalo što treba, i film će biti spreman. Gde je sniman film? Gde ste našli lokacije slične putu koji su prošli izbjeglice? Film je sniman. Što se tiče samog puta, to je faktički taj deo Petrovačke ceste, to smo radili na Tari. Mi smo i mnogi druge scene, da kažem, snimali na Tari, zaista smo obišli skoro celu Srbiju. Mi smo snimali u Vojvodini, snimali smo Dolovo, Pančevo, snimali smo Beograd. Veliki deo na početku snimanja smo radili Valjevo i Ub, odnosno sela između Valjeva i Uba, Čučuge, Pambukovice i tako dalje. To nešto zaista i po izjavama tih svedoka koji su bili najviše odgovara terenu kakav je zaista bio. Tako da smo dali sve od sebe, stvarno to prikažemo najverodostojnije moguće. Šta su bile teškoće? Kad se setimo slika iz te 95. Televizijskih i uopšte drugih slika, neprekladne kolone traktora i onih Jugića, Stojadina i tako dalje. Ako ste hteli verno da produkujete to, verovatno ste morali da se pomučite oko traktora i starijskih voziva. Upravo su to bile teškoće što ste rekli sada. Mislim, to je, kako da kažem, nije ni bilo mnogo daleko u prošlost, a nije bilo ni blizu sadašnjosti, da kažem. Mi to tretiramo kao epohu. Mi producenti to tretiramo kao epohu, znači od kostima, vozili sve gostlog, to mora biti epoha. Veliki posao je to odrađeno da se nađe zaista ogroman broj vozila koji su iz tog nekog perioda veliki broj traktora. Mi smo zaista želeli da ta kolona izgleda impresivno, mislim, impresivno u nekom produkcijskom smislu, tu u suštini nije bilo ničeg impresivno, je to bila jedna tuga, ali to je bio veliki izazov. Također veliki izazov, kažem, s nekog produkcijskog aspekta je što je ceo projekat faktički eksterijer. Znači, vi imate faktor vremena
tako i znati sami, mislim, po planinama kad se snima, pa padne kiša, propadne jedan snimajući dan, onda to mora se nadoknađuje, moraju ti statisti ponovo da dolaze, da se ponovo postavljaju kolone, to sve mora da se sinhronizuje kako se oni kreću, to su neki ljudi koji prvi put vide film i tako dalje, tako dalje. Tako da, jako zahtevan projekat produkcijski, puno izazova, hvala Bogu, rešili smo ih sve. Nabavili ste te stare traktore. Nabavili smo stare traktore, da. Mislim da nije nijedan traktor ostao. I ugići što jadine. Da. Mislim da ništa nije ostalo u tom periodu na tari. Sve je bilo u kadru. A kako je bilo sa statistima? Koliko ste imali najviše statista u jednom trenutku? Pa imali smo i po 1000 statista dnevno. Tako da, ogroman broj. Mislim, dobro, to su neki statisti... Iz lokala? Pa to su iz lokala. Mislim da su... Mi smo imali agenciju statiste, naravno. Neke smo i sami nalazili, koji su nam bili u nekom prvom kadru, pa smo želeli da izgledaju na određen način. Ali ima agencija, mislim da su bili mahom Užice, kad smo snimali na Tari, kad smo bili u Valju, bili su iz tog kraja i tako dalje. Tako da, zahtevan projekat. A se film bavi politikom ili ljudskim sudbinama ili politikom kroz ljudske sudbine? Film nema. Mi nismo želeli da se bavimo političkim kontekstom. Na taj način bi se, kako da kažem, uprljalo patnja tih ljudi, pojedinaca koji su to prošli. Mi smo se bavili vizurom iz prvog lica drame koje su ti ljudi prolazili, porodice koje su prolazili. Tu ima neke tri, da kažem, dramske linije u tom filmu koje dominiraju i političnog konteksta nema. Naravno da se u nekoj široj slici kad pogleda taj film, bilo koji stranac da pogleda taj film, njemu je jasno o čemu se radi. Znači, mi ništa nismo zaobišli, ali nije Sloba, Tuđman i te stvari, time nismo bile zabojene. Nema Sloba i Tuđmana. Da li se radi i serija ili samo film? Da, serija se... To je produkcijski zahtevnije, ali mora da se pripremi, je li tako? Tako je. Mi smo uradili seriju, snimili smo 12 epizoda serije. To će biti emitovano na Telekom kanalima. Pretpostavljam da će oni to odlučiti da urade na proleće, kad u nekom piku televizijske sezone koje počne recimo od marta pa do juna. Do tada ćemo ići sa filmom u bioskopima i to je neki plan. Aha, biće prvo bioskopska, pa će... Tako je. Kad spominjate Telekom, znači on je najviše pomogao snimanje filma. Ja stvarno moram da iskoristim ovu priliku, mislim ako imam minut vremena da kažem... Evo sad sam ovdje u čekonici, kod vas vidio sliku Tita s nekog samita nesvrstanih. I od tog nekog, mislim da je Tito to nekada najbolje razumeo što znači kinematografija i kako je to vrsta promocije, da ne kažem propagande za jednu zemlju. I od tog nekog perioda svih tih velikih filmova koji su se tada snimili, država nikada nije stala iza kinematografije na pravi način. Do pre recimo 5-6 godina, kada je kinematografija u Srbiji postala zaista industrija, u pravom smislu te reči. I to je država uradila, da kažem, pre svega kroz neke dve svoje institucionalne poluge. Jedna poluga je Filmski centar Srbije pod vođstvom gospođe Trivan, gde je veliki broj filmova sa nacionalnom temom dobio mogućnost da se ekranizuje. I drugi, naravno, kroz Telekom Srbija, koji je zaista, kako da vam kažem, stvorio jedan ogroman library kontenta, stvorio jedan produkcijski hub, faktički regionalni Netflix, i bez Telekoma i te podrške koje oni, i sredstava koje oni izdvajaju, ovako kvalitetna produkcija ne može da se izvede. Tako da, svakako, Telekom je povukao najviše. Ko igra, ko je režirao, ko je pisao scenariju? Miloš Adunović je režirao i pisao scenariju. Glavne uloge su podelili Zlatan Vidović, Jovo Maksić, Marija Pikić, Mali Vujić, eto sad zaista mora da isteknem, on igra kod nas ulogu, Ivan Vujić igra ulogu Petra. On ima 15 godina i radi se o jednom talentu koji ja mislim da zaista nije odavno viđen. Mislim, reći vam jednu, kako da kažem, anegdotu, mada nije ni anegdota za snimanja. Moj posao nije toliko kao producenta da prisutujem na setu, ali igrom slučaja provio sam dosta vremena. U jednom momentu priđem Milošu reditelju i kažem, Miloše, ti nikad nisi vratio da se ponovo snimi neki kadar zbog ovog malo koliko sam ja ovo gledao. Miloš mi kaže, ne, ja nisam od početka snimanja nikad vratio zbog njega kadar. Znači, radi se o, ajmo da kažemo, o novom Štimcu. Novom Štimcu. Da, zaista je fenomenalan taj dečko. Talentu, kakve su reakcije, pričate se glumcima i tako dalje? Ja ovo nisam vidio. Ovi ljudi koji su to prisustvovali, znači, glumci koji su na čitanje scenarija su neki plakali, scene koje su gledali izmontirane za vreme snimanja, iako su ih oni pročitali, pa su ih onda odglumili, pa su gledali šta se dešava na setu, oni su se, kako da kažem, ponovo su proradili emocije dok su to gledali, znači, mislim da smo radili pravu stvar. U svak slučaju, željno očekujemo to da vidimo i zahvaljujem vam se
na ovom razgovoru. Hvala vam puno.